Da li vas više nerviraju kada imaju mišljenje o stvarima koje se tiču i vas ili kada se sporo kreću u saobraćaju? Da li su vam iritantni na Twitteru ili u supermarketu? Srbija je ubrzano stari. Svaki peti stanovnik ove zemlje je stariji od 65 godina, što znači 1.400.000 stanovnika ili 20% populacije. Ipak, predrasude pa i otvoreni prezir prema starijima ne jenjavaju. Ageizam ili diskriminacija na osnovu godina smatra se rasizmom 21. veka. Slave se mladost, vitalnost i lepota. Sve što je suprotno tome nepoželjno izaziva otpor, odbijanje i strah. Čitavu skalu negativnih emocija o kojima se ćuti. O tome šta stoji iza ove netrpeljivosti večeras razgovaramo sa Minjom Marđonović, pisateljicom, Anom Đurić-Konstraktom, muzičarkom, kantautorkom i Brankicom Janković, poverenicom za ravnopravnost. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Tema vam je poznata i sad, Ana, da pođemo od vas, umetnica mora biti zdrava, a da li mora biti i mlada? Da ste znali da ću vas to pitati. Pa pretpostavljam s obzirom na ovaj uvod. Pa dobro, da, suočavamo se s tim da je mladost neka poželjna, jel? I mladost i lepota, a lepota bi trebalo da kao garantuje mladost. Jeste, to je neka atmosfera u kojoj živimo. Znači, prvenstveno se vezuje za taj fizički aspekt. A da li je... O tome ćemo kasnije više govoriti. Raskinuta je ta neka veza koja je postojala ranije, veza između starosti i mudrosti. Da li je mudrost malo podcenjena? Odnosno vrednost životnog iskustva kao takvog? Pa dobro, sad ako pričamo o iskustvu, mislim da i ono polako devalvira budući da se sad iskustvo prodaje na sve strane. Sve je neko iskustvo, pa tako eto i to životno iskustvo je devalviralo. Ali jeste podcenjeno, da. Jeste podcenjeno, starost deluje kao neki ćorsokak često u koji zađeš, ali ako uopšte stigneš dotle. I gleda se na starost kao na nešto nepoželjno, uglavnom. Ali mislim da smo tu, da tu izvinjavam se, da tu u startu grešimo jer svako životno doba nosi svoje poteškoće i svoju lepotu i onda je nekako na nama da zajedno stvorimo tu neku atmosferu u kojoj se sebi obezbeđujemo doživljaj starosti kao jednog lepog i dostojanstvenog životnog doba. Što ima veze i sa obećanjem budućnosti i sigurnosti, o tome ćemo malo kasnije razgovarati. Minja, koje su tvoje prve asocijacije na starost? Pa ja bih se pre svega zahvalila na ovoj temi. Baš sam je dugo promišljala i ona je meni nekako na ivici telesnosti i duhovnosti. I nekako taj tok života je vrlo zanimljiv. Mi se prvo rađamo, ulazimo u pubertet i onda, pogotovo ako žena to specifično, jer je ta starost nekako se telesno obeležava, jer dobijamo jedno preskazanje, to je ta čuvena menopauza, o čemu naravno možemo govoriti. I onda dolazimo u tu treću, nekako to bi trebalo da bude vrhunac života, jednu genijalnu fazu kada vršimo neku retrospektivu i okrećemo se iza sebe, vidimo šta smo sve to u životu radili. Ima ona rečenica, kaže, pitaćete starost, gde ti je bila mladost? I mislim da je mladost u jednoj velikoj pogrešci, upravo to jer je prepotentna i zaboravlja čovek šta je čovek, odnosno zaboravlja sebe i zaboravlja da će upravo od tog rođenja, od tog puberteta doći na taj kraj života gde ja zaista verujem u duhovnom smislu i to jeste ta mudrost koja mislim da ne može da se kupi i koliko god da nam to nametali, to prosto. Pa kada gledamo epske pesme, na primjer, srpske narodne poezije, vidjet ćemo kako su, ali muškarci, svi starci, slepi, bili izuzetno mudri i oni su prenosili te sveznajuće poruke. U tom pogledu, mislim da je važno da o tome govorimo, a pre svega da je važno da ne zaboravimo da ćemo, ako bude sreće, kao što je rekla Konstrakta, mi doći u tu starost u kojoj bi trebalo da uživamo, a ne da nosimo njen krst. Mislim, ja danas, ovi koji, o tome ćemo posebno razgovarati, ali ovi koji viču kao komentar na fotografiji postove to baba i to deda, nekako zaboravljaju da ih čeka taj neki trenutak. Ali, okej, to je samo kao uvod. Recite mi, kada ste vi prvi put pomislili na starost i koju emociju je ta misao izazvala? Ja sam se spremila za pitanje isto kao za Konstraktu. Umetnica samo mora biti zdrava. Da se našalim samo malo, a ne i mlada.
I tu smo, mislim da smo upravo tu večeras da nekako to, taj narativ promenimo u javnosti. Vi ste ga onako baš lepo izneli u tom uvodnom izlaganju šta je taj dominantni, šta je taj dominantni rečnik i narativ i uvek su to statistički podaci koji glase zastrašujuće, alarmantno, odumiremo, procenat starih se povećava u odnosu na mlade, njih je toliko i toliko. To je ogroman teret za sistem penzijsko-invalidskog osiguranja, zdravstveno osiguranje i onda dođemo do toga da su zapravo dve stvari dominantne. Stari su teret za društvo, skupi su i mnogo ih je. I onda naravno, ja sam sve to sažela, naravno. Da, sve. Da, to je, tu je obilje, jedno čitavo bogatstvo. Mislim da su nekako umetnice, kako njima i doliko je to nekako mnogo bolje i predstavila od mene, ali uglavnom to je dominantni narativ. I onda posle toga dobijemo to vaše prvo pitanje, gde vas više nerviraju to? Kada su u prevozu, da li su u prodavnici, da li zbog toga što ne možete da pređete semafor za onoliko sekundi koliko je danas predviđeno. Boga mi, ja već počinjem polako da ne mogu svaki put da stignem, zato što nekada ne mogu istom brzinom da prelazim. Da potrčiš za busom, to ne može. Da ne mogu da potrčiš, zato što ja imam 50 godina i onda samo zamišljam i znam da puno ljudi ne može sa 80 ili 90 godina da pređe u jednoj, dok traje jedno zeleno svetlo. A ja dugo, naravno, razmišljam o starosti kao samo jednom, naravno, životnom dobu u kojem ima jako puno prednosti. Naravno, neću ga svakako idealizovati i ne sagledavati realno da starost sa sobom donosi i puno problema, ali imala sam priliku da prvo živim u višegeneracijskoj porodici, na selu i okružena toplinom i ljubavlju starijih. I onda nekako me je život stalno davao privilegiju da radim sa starijima. Provela sam 7 godina na čelu gerontološkog centra, onda posle toga nekako ljudskim pravima, baveći se stalno na različite načine zaštitom najstarijih već 20 godina u gerontološkom društvu Srbije. Nekako ja sam stalno u toj privilegiji da radim sa starijima i ja zaista to gledam samo kao upravo to na jednu životnu fazu i bilo bi dobro kada bismo mogli da učimo decu. I kako se osjećate ljudi? Imate neposredno iskustvo. Čega se boje? Šta ih zadovoljava? Šta ih usrećuje? Evo, oni nisu nikakva homogena grupa. Kao što nas četvoro ovde, upravo u ovoj prostoriji, svako od nas ima svoju želju, razmišljanje, viziju, strah, nadu, bojazan, ljutnju. Svi smo različitih godina, različitog zdravlja, različitog, dobro ili smo možda istog obrazovanja, pa je slučajnost, ali nekako se previše, i to je jedan od razloga kako dođemo do te marginalizacije i do te formirane predrasude ko su zapravo stari. I onda napravimo tu pojednostavljenu sliku. Oni su svi nedovoljno sposobni da se o sebi brinu, oni su spori, oni nisu sposobni za uče nove stvari, oni su beskorisni, tako dođemo do tog teret. A oni, svi ljudi kao i svi mi, to je jedno bogatstvo i znanja i iskustva, ali zaista u pravom smislu te reči, bogatstvo jedno životno, znate li, evo samo kod nas, kad smo, to je, ajde, ako ćemo računati tu zakonsku granicu, 65 godina, dakle mi imamo 1.400.000 naših sugrađana. Od 65. pa do 100 i neke. Naravno, sve ih je manje kako godine odmiču, ali imamo, evo, nedavno je umrla Branka Veselinović, glumica, sad ćete se tog bogatog životnog iskustva. Potpuno je različiti su i ti kapaciteti životni u 65. i 85. Ali ono što sam, naravno, zahvaljujući tih 7 godina provedenih u gerontološkom centru gde je bilo desetine hiljada korisnika, tačnije 1100 korisnika koji su bili u domskom smeštaju i nekoliko hiljada u klubovima penzionera i oni koji su koristili usluge pomoći u kući, svima je zaista najviše smetao taj odnos na koji su najčešće nailazili, a to je: niste nam više potrebni. To kad vas svedu bukvalno na stvar i to, da, kada odu negde u instituciju i osete taj odnos, pa dobro, mislim, ajde, šta ćeš sada ti? Imam i onako dovoljno posla. To kada se osete da nisu potrebni, a najviše boli
kada osete da nisu potrebni svojoj porodici, svojima najbližima, kada ih oni zapostave, to mnogo boli. I mislim da nekako, ja uvek i sebi, kada ne nađem dovoljno vremena za svoje roditelja, za sve drugo nađem, ono, uvek krenem da se upravo opomenem i kada njima kažem požuri, onda se setim pa da... Samo jedna jednostavna činjenica. Svako ljudsko biće ima potrebu za poštovanjem i taj stariji nije različit od nas. Ćemo da pogledamo najčešće stereotipe. Smatra se da je u 50. godinama kasno za počinjanje samostalnog biznisa jer su ljudi u tim godinama već umorni. Za večernje izlaske, po mišljenju mladih, stari su već u 40. Stari ljudi su nužno i fizički manje sposobni. Prinuđeni su da se oslanjaju na druge u svemu što rade. Društvo ne očekuje da su stari vitalni, kreativni, produktivni i seksualno aktivni. Kako nastaje ova uverenja? Šta ih podstiče? Evo, upravo smo krenuli sa tim. Podstiče ih upravo kada ta jedna predstava o njima u javnosti, koja je uvek jednostrana. Ko generiše tu predstavu? Kako ona nastaje? Je li to duh vremena? Je li to uticaj medija? Uticaj medija je naravno mnogo veći nego što bih ja želela, ali sa druge strane... Je li negativan? Pa, vrlo često negativan, naravno. I tu nikako ne smemo generalizovati. Imamo odgovorne medije, a u ostalom, ajde sad ja kao kod vas u emisiji pa da vas pohvalimo. Ne, nego radite upravo stvar koju mediji treba da rade. Treba da razgrađujemo tu sliku. Ali i uopšte ono sada što su... Moje sagovornice pomenule i što ste vi rekli u najavi, a danas su neke vrednosti koje prosto starost sa sobom ne prate. To je kult mladosti i lepote, mada ne znam šta ona zapravo znači, mislim šta je to, jeli? Lepota, kult površnosti, instant rešenja. Ovde je sad sve jednim klikom do uspeha, ma šta on značio. I brzina, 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 brzina po cenu zdravlja i mentalnog zdravlja, kad smo već kod zdravlja. To je meni, tako bih ja nekako opisala to što se danas servira kao vrednost. A to stariji ljudi koji apsolutno nisu krivi za to što oni nisu rođeni. Današnja generacija starijih, ona nije rođena u dobu pametnih telefona i ovoga što se naziva klikovima, kad ti neko kaže, ma samo tu, sve to tu imaš, samo klikni. Jel, prosto danas... Ima ta jedna i fetišizacija digitalizacije i automatizacije, da je tako nazovem, jer ne samo u Srbiji, to bih voljela da podelim sa vama, često imam priliku da putujem i sve moje kolege iz svih institucija za ravnopravnost u Evropi se suočavaju sa istim problemom. Pa mi ćemo u drugom delu emisije govoriti o estetskim kriterijima. Ja ću navoditi konkretne primere i glumice i pop zvezda koje su se pobunile protiv tih rigoroznih i rigidnih, pre svega, pravila. Pravo ste za klikove svakako, ali ima nešto i u tradiciji, u tradicionalnom nasleđu u tom odnosu. Vratit ćemo se na tom. Voleo bih da se osvrnem na projekat Evo obećavam, koji je, ja mislim, jako važan zbog dominantnog osjećanja. U jednoj prošloj emisiji bavili smo se stigmatizacijom psihoterapije, imali smo vrlo konkretne podatke o depresiji, anksioznosti, zatim suicidu među mladim ljudima, zloupotrebi lekova, psihotika, anksiolitika i ostalih. Međutim, to je sada sve po strani. Evo, obećavam, bar ja doživeo sam, znam da niko ne voli da tumači svoje delo, ni pisac, ni pesnik, ni niko, ali ja sam tu video tu, jel utopijska ta potraga za sigurnošću? Niko ne može da nam je obeća, zar ne? Pa ne, ne može, niti je možda potrebna krajnja i potpuna sigurnost koja čak možda paradoksalno u stvari i vodi možda u depresiju ako si baš potpuno ušuškan. Ali ajde, konkretno u ovoj pesmi postoji neki vapaj opet za nekom atmosferom gde u krajnjim slučajevima imaš, ja bih opet se vratila na sistemsku podršku, negde gde možeš da računaš gde. Ona se opet sprovodi kroz, pre svega čini mi se, obrazovanje uopšte o tim stanjima anksioznosti i depresije i kako se u tom slučaju, pa mislim na kraju krajeva tu spadaju i bolesti zavisnosti, kako se ponašati, kako prepoznati, kako se ponašati, šta raditi u tom slučaju. Depresivno vreme bez nekog motiva za život. Depresivna sam, ne primećujem sudar.
Je li to okrenuto samo sobstveno? Dobro, to su sad neko subjektivno, da, subjektivne... Da ne preterujem, ali šta će nam budućnost ukoliko ćemo u budućnosti s godinama postati višak i teret? Pa dobro, da. Do depresije, uglavnom u toj nemogućnosti naleženja svoje svrhe i svog mesta u društvenom, neke društvene korisnosti, to vodi, čini mi se, najčešće ka depresiji, taj... beskorisnost, jel? A mi smo zaista na pragu, ne znamo šta nas čeka, ali ovo preti nam. A lični taj smisao? Molim? A lični taj smisao? Pa dobro, ostavljeni smo da ga tražimo i to i jeste lepo tražiti neki svoj smisao, da, ali smo dosta isto tako i dezorijentisani, jer smo opet pa izloženi gomili informacija koje nas bacaju tu i tamo, pa nam se onda u toj dezorijentisanosti nameće da je baš ovo to ili da je ko... I tu sada dolazimo od onog skijamo, radimo, trčimo, meditiramo, idemo na dolazimo do self-care-a. Tu dolazimo zapravo u toj nekoj situaciji gde ti se suočavaš, to je bar bilo moje iskustvo, suočavaš se sa svojom beskorisnošću ili nemogućnosti da nađeš svoju korisnost u društvenoj situaciji. Ti tu jako često odlaziš u prakse self-care-a, ali mnogi takođe odlaze u depresiju kao način isključivanja sebe iz neke socijalne funkcionalnosti ili možda u neke još ekstremnije slučajeve ili čak možda u ideologiju neku, kako bih rekla to, u jednoumlje. Kao reaktivnost na tu situaciju gde ti ne možeš da se nađeš, a pritom si izložen jako velikoj količini ponude informacija koje su na kraju često prazne. Dakle, ako pričamo skijamo i tom nekom životu i self-care-u, da, to je taj put gde ti pokušavaš sebe da spasiš, da se nađeš kroz self-care, ali to je vrlo upitno. Okej. Vratit ćemo se posle na još neke stihove, neću da ih sada iscrpim sve. Minja, pozicija umetnika nikad nije bila jednostavna u društvu. Želim da preispitam tvoj odnos prema sigurnosti. Da li se nekad uplašiš o tome kakva te starost očekuje? Pa, ja generalno volim neizvesnost i vrlo sam nepredvidiva i uvek tražim neka simbolička i duhovna objašnjenja. I to je ona moja priča s početka. Mi smo potpuno duhovno oronuli i uopšte ne kapiramo tu lepotu života. I ima jedna genijalna američka spisateljica. Ona se dosta bavila upravo ageizmom, a naročito kako su mizoginija, patrijarhat i ageizam povezani. I ona upravo govori, mi ne možemo nikada biti mladi više, ali možemo postati novi. I u tom pogledu, mislim, da li od bilo kog noviteta, od sutrašnjeg dana, kom ne znamo ništa, da li je to sigurno? E pa mi moramo prosto da verujemo u to sigurno, a i ako se u životu ne osetimo nesigurni, i nesigurno nećemo nikada ni shvatiti u kakvu bi sigurnost trebalo da verujemo. E sad, to umetnost, sigurnost, mislim da umetnost nije ni nastala nekako iz sigurnosti, nego je nastala iz nekog vapa i traženja smisla. I zato ja nekako povezujem i ovo. Evo, obećavam i celu ovu priču kako bi staro zapravo i trebalo da bude ta neka retrospektiva smisla. I da možda na kraju shvatimo u tom pogledu gde smo, a da li išta ima smisla. To je ono pitanje što je poverenica lepo rekla, šta to znači biti lep? Svi znamo šta znači biti zdrav, a i to je upitno. Neke bolesti duha prosto utiču na telo, pa kad duh nije zdrav, tela više nema. I meni se čini da kad govorimo o ageizmu i kad govorimo o starosti, to su satanizovana tela. Zapravo, to telo koje kao materija polako počinje da nestaje, potrošilo se u tom životu. Mi nikad ne postavimo pitanje zar tu nije u toj dihotomiji duh-telo, zapravo duh u potpunom smislu kada izlazimo iz te materije. Čini mi se da čitava ta diskriminacija koja je usko povezana opet i sa diskriminacijom prema ženama jeste oličena upravo u diskriminaciji prema telu. Telu koje propada, telo koje stare, telo koje nestaje, telo koje nije više po tom estetskom... A koje imperativ je i, čini mi se, u ovom vremenu za oba pola
Ima nekih podataka koje ću navesti kasnije, ali da ne žurimo ka drugom delu, moram da vas pitam. Na osnovu istraživanja, za razliku od 57% ljudi u svetu koji se raduju u penziji, u Srbiji tek 15% ima pozitivan odnos prema starosti. Šta je to? Da je to strah za sigurnost, za dostojanstveno staranje, o čemu vrlo često govorimo, uvid u to kako stari ljudi danas žive, šta su sve generatori tog negativnog odnosa? Starost je svima nama jedina sigurna budućnost, pod uslovom da imamo sreću i privilegiju da ostarimo, pošto mnogo ljudi nema tu privilegiju. A naravno da mladi ljudi danas niko ne želi da gleda u svoju obesmišljenu budućnost. A danas je taj odnos prema starenju i prikazivanju upravo obesmišljen. Ljudi nemaju pozitivan odnos upravo zbog toga što se o starosti priča kao o nečemu prilično strašnom. Imate mnogo manje pozitivnih priča i ljudi se naravno plaše. Normalno da se ne treba ni idealizovati, nego se polako pripremati za to sve što će godine da donesu i nešto dobro i nešto što će biti novi izazov, ali svakako sam saglasna sam sa američkom feministkinjom da možemo biti nove i da možemo čuvati te veze među generacijama koje su prilično važne. Mislim da upravo danas bi stariji, kad bi ja evo razmišljala, to mi je sad palo na pamet, ko može biti taj stožer, taj koji bi mogao biti taj koji okuplja ono što bi nekad zvali ognjište. Pa stariji, oni, to je prednost. Imate malo više vremena nego što ste imali dok ste radili, jer ste tada bili opterećeni nekim, naravno, poslovnim obavezama, porodičnim. Sad biste vi mogli u starosti kojima da okupljate prijatelje, porodicu i da se polako pripremate za ono doba kad ima sve manje prijatelja među živima. I naravno za odlazak. Mi moramo da prestanemo stvarno da stvaramo nove tabue, već upravo da rušimo sve tabue, da o svim temama vrlo otvoreno razgovaramo, a ne da ovde, kada god se otvori neka tema, pogotovo te teme o položaju žene i njihovoj danas vođenju na objekat preteranoj seksualizaciji i objektivizaciji, da se tu odmah, ili kada pričamo o seksualnom i reproduktivnom zdravlju, koje je vrlo usko vezano sa demografskom strukturom, da odmah skačemo i da se tu odmah javljaju čuvari tradicije u letnjem periodu, koji odmah kažu da ćemo time narušiti našu tradiciju, naš identitet. Komercijalizovati trudnoću. Da ćemo komercijalizovati i tako dalje. Mnogo bi nam bilo pametnije da pričamo stvarno o ozbiljnim problemima, kako da se ljudi lepo pripreme za starost, da nema ta sumorna slika, nego da napravimo jednu kulturu starenja koja već postoji, da naše starije oslobodimo onog tereta koji oni osjećaju, jer je dominantno u našoj kulturi da se podrazumeva da treba da pomažeš svima oko sebe, da nemaš pravo na svoj život, nego da moraš da pomažeš deci, unucima. Znate koliko je veliki procenat naših najstarijih koji pomažu, koji imaju tako malo. Većina starih pomažu deci i unucima. Reč je o ljudima između 55 i 64 godine. I više, svi. Imate i mnogo starije. Veliki broj njih barem jednom nedeljno čuva unuke. Ali znate li koliko njih čuva svaki dan? Ja naravno ne pričam o tome da mi treba da rušimo ono što je jako dobro u našoj tradiciji, da se pomažemo, da imamo jake međugeneracijske veze, ali da to bude njihova želja. Da, nema izbora onda je ima. Ja sam baš gledala sa Verica Rakočević, imala neki super intervju i rekla je, ja nisam od onih baka koja ostaje sa svojim unucima, čuva svoju decu, kao što nisam od onih žena koja želi da ima partnera svojih godina ili starije o sebe. I ja sam čitala komentar. Ja samo mogu te komentare da zamislim. Upravo je to što se to prosto pretpostavlja. Zbog toga sam, čini mi se, pre desetak minuta kad sam govorio rekao da nisu samo društvene mreže možda jesu pomogle u ustanovljavanju tog kulta neraskidivosti, mladost, lepota, poželjnost, atraktivnost. Ali ima i u tradiciji i u nasljeđu dosta toga što ode. I samo hoću da zaokružimo ovaj deo. Duže smo da kažemo i vaš izveštaj postoji. Koji su najčešće forme diskriminacije starih ljudi? Pre svega u sferi socijalne zaštite, bankarskim ustanovama, na tržištu rada, o ljudi u trećem dobu, da li postoji razlika između muškaraca i žena i na samom kraju unutar njihovih sobstvenih porodica. Hajde samo tu vrstu, koji su sve oblici diskriminacije najzastupljeni?
Pa evo, proteklih nekoliko godina to starosno doba je izbilo negde na prva dva mesta, naročito tokom COVID-a i obično je u vezi sa polom, invaliditetom ili bračnim i porodičnim statusom i tu su obično u pitanju žene i na tržištu rada imamo tu starosnu diskriminaciju, posebno žena 50+, jer se tu smatraju da nisu dovoljno efikasne. I malo pre sam se nasmejala dok je Minja iznosila jedan primer kako su i uopšte kad smo se setili šta je lepota, moje koleginice su inače ulazile u prodavnice na Bulevaru Kralja Aleksandra, da je naša kancelarija i pre nekoliko godina kada još uvek nije bilo ovoliko problema na tržištu radne snage da sada ne možete da nađete neke profesije jer je na prodavnicama ili pizzerijama i restoranima pisalo mlada, atraktivna do 30 godina, traži se radnica mlada i atraktivna i one su se šalile i time su u velikoj meri su smanjile. Više nemate takve oglase iz raznih razloga. One su ulazile i rekli, pa mi imamo preko 30, ali osjećamo se atraktivne. Jedna koleginica to je bio onako baš joj je imala jednu motivaciju da uđe u sve te radnje i da kaže, čekajte šta meni fali, ja imam više. Ja se naravno šalim, ali šta to, upravo to uvek bilo pitanje, šta to zna. Imate takve kreativnosti su poslodavci imali u svojim konkursima. Neki su čak tražili body mass, pa su onda kao koje su dimenzije 90, 60, 90. Nećete verovati, ovo je istinito. U novinama sa nacionalnom pokrivenošću su izlazili takvi oglasi da su mislili da je sasvim normalno i još su se pobunili kada smo mi vodili postupak i rekli pa nećete valjda tamo neka krupna ili debela žena da dođe tu da nam radi. Mislim, to je sada ona priča o fizičkom izgledu i dominaciji o tom kultu, o teroru ću reći već sada tog fizičkog izgleda i ne mladosti, ali fizičkog izgleda po nečijem standardu i nečijim očekivanjima. Vrlo često, sada to je kad se radi na tržištu rada i mlada žena do 30 godina ima takođe više prepreka na tržištu rada zbog onog očekivanja poslodavca koje je razumno, ako je sve u redu da će ta žena otići na trudničko uskoro bolovanje umjesto da se tome raduje jer treba da ode. Naravno, neko mora i da rodi decu pa da obnovi radnu snagu, a bebe inače dolaze kada one hoće, a ne kad su poslodavci zamislili, ali to nekako sad tržište radne snage samo balansira. I kada su već nakon 65+, najčešće se javljaju zbog diskriminacije i nemogućnosti ostvarivanju nekih usluga, pre svega u sistemu zdravstvene zaštite. Naravno, nije uvijek u pitanju diskriminacije, nego prosto nedostupnost sistema. Evo vidite, ovih dana se puno govori o tome koliko dugo treba da se čeka, pa evo poslednja na operaciju kuka. Vi ako imate 75 godina, dolazite 2030. na red, možete sami da vidite koliko je to frustrirajuće. Ali evo, recimo, sad smo nedavno rešili, jako smo ponosni na tu našu preporuku koju su prihvatile sve osiguravajuće kuće koje nisu, recimo, davale put na osiguranje za 65+, kao da život prestaje. A evo, vi isto putujete obe. Već je rizik. Ali čekajte, zar treba da prestanemo da putujemo zbog rizika? I onda kada smo mi dali preporuku, sve osiguravajuće kuće su prihvatile i čak su nam i bili posle zahvalni jer su rekli, pa nekako nismo imali tu perspektivu, dobili su puno klijenata. Pa čekajte, ljudi, pa oni putuju, ali oni su i odgovorni ljudi. Ne možete vi predvideti nikada rizik. Zar treba život da stane kada vi od 65. u, recimo, znate svi po Evropi da tad ljudi često krenu tek da putuju, imaju mnogo više sredstava. Ne treba zaboraviti da je kod nas najveća stopa siromaštva među najstarijim sugrađanima i decom i da naši nemaju toliko uslova. Jeste, ali tu sad ako se vratimo na prvu asocijaciju na starost, ja moram da priznam da je moja prva asocijacija niska penzija. Jeste, niska penzija. I ceger platneni u kome je hleb i mleko. Ja sam zbog toga i postavio to pitanje zašto se samo 15% na odnosu 57% u svetu uopšte toj penziji dostojanstvenoj i nada. Mnogi od nas, posebno recimo, ajde da bih pojasnio, u novinarskoj profesiji se ne računa na to, jer su to vrlo neizvesne profesije. Vrlo retko se ide od jedne tačke pravolinijski ka gore. To je obično kao neki EKG. Nema neke sigurnosti. Tako da ta penzija i uz usamljenost o kojoj se govori znatno otežavaju. Dva su najveća problema. Zapravo usamljenost i ta visina primanja. Mi smo sad govorili o trećem dobu, ali posle ćemo sagledati ageizam iz drugog ugla i govoriti o tome šta stari misle o mladima, pa i kako je mladima na tržištu rada. Ali tema koju ste sve tri dotakle jeste tema odnos seksizma i ageizma. I evo, prema podacima Reutersa, anti-aging industrija
industrija će ove godine, dakle 2023. preći zaradu od 50 milijardi dolara. Šta nam to ukazuje? Zapravo, idemo sad i ja kao profesor književnosti moram da se vratim na pesmu Nobel i na Sharon Stone koja gleda u to gledalo. Je li ona plače za onim što je nekada bilo ili plače za nekim šansama koje više nema? Pa u stvari to sa Sharon Stone je preneseno tako u medijima kao da je ona zapravo eto, imala tu jednu noć u kojoj se slomila, ali onda prihvatila sebe i ne botoksira se i ona ide dalje i sasvim je okej sa sobom. U stvari je to nešto kao okej. Ali to što kažeš kao anti-aging, to u samom svom imenu ima nešto iz protiv starenja. Dakle, to taj ceo jezik u kome mi tu obitavamo nije prijatan zapravo. Jel? Ali ja bih ovde rekla da ako pričamo o tom narativu sa kojim smo mi suočeni na mrežama i uopšte u infosferi u kojoj se mladost i lepota podižu do nebesa, ja mislim da tu čak i više pate tinejdžeri nego što patimo mi stariji koji smo nekako možda, znaš, čini mi se tako... Uglavnom, neko se upeca na tu traku pa onda ide i bori se besomučno sa starenjem. Ali mislim da deca imaju više, ako ćemo o tome, više problema jer oni su izloženi. Pogotovo u tinejdžerskom dobu ti postavljaš, ti si izložen tom poređenju stalno na netu i ti kroz tinejdžersko doba i uspostavljaš svoj identitet na toj nekoj razlici ili pripadnosti. Mislim da je njima ovde konkretno teže nego starijima. Ne znam da osim. Imaju i veći pritisak jer ta vrsta izloženosti podrazumeva procenu neprestanu. Da. Mi smo imali procenu u krugu vršnjaka, u školi, u školskom dvorištu. To i nije bilo naročito stresno. Moglo je da bude za nekoga ko se naglašeno razlikuje. Ali imati profil na mreži znači ulaziti u neprestanu komparaciju sa drugima i u idealizacije. To je ono upravo o čemu si sada govorila. Što stvara jednu vrstu strašne anksioznosti, pa i potencijalnu depresiju. Pa da. Zapravo ti kada stalno gledaš te živote koji su jako laki i u njima se sve jako lepo i lako dešava i putuje se na kraj sveta i u kosmos. I ima se sve. Da. To u tebi stalno budi želju koju ne možeš nikako da zadovoljiš. Podsećate na ono što nemaš. Da. Tu često mislim da pametna su deca, znaju da razlikuju, ali mislim da se tu dešava i šteta, da im nije lako. I da mi svi zajedno moramo nekako tu da im... Minje, li imaš utisak da kada recimo žena u 40-im stavi fotografiju, da su strašno te... O tome se govore jake osude. Ja sam pomenuo te refrene i sad... Da ne bi sad zvučala kao opšte mesto, ali recimo ja kad postavim fotografiju iz teretane, često dobijam taj komentar to deda. I mislim, ne smeta mi on uopšte, super mi je, jer... Mislim, treba biti i deda i dizati toliko gvožđuriju. Tako da, šta misliš? Znači, nekako muškarci više nisu izuzeti iz carstva lepote, koje je bio neka vrsta ženskog zabrana, tradicionalno. Ajde da sad kao budemo sasvim jasni. Ti si pominjala epsku poeziju. U Ilijadi... Lepa Jelena je samo lepa. Ona da bude lepa, onda bude pametna. Da. A onda bude sposoban. Znači, ona izlazi na zidine trona, je samo lepa, ali je tu Nestor koji je najmudriji, kod koga ide Ahile, kod koga ide svi. Muškarac je mudar. On je i slep, ali baš zato je dodatno još i mudriji. Muškarci sada već uveliko su i u estetskim tim ciklusima i u ulepšavanju svake vrste i taj tabu je takođe srušen. Ali ipak i podjednako su i oni sada, ne toliko kao žene, izloženi toj vrsti komentara. Zašto ih nerviramo ako hoćemo prosto da lepo izgledamo u petoj deceniji, u šestoj? Ja se opet nekako vraćam.
na to telo. Ono što mislim da je razlika u tretmanu ženskog i muškog starenja jeste to što žena tačno, kao što sam i rekla, telesno ima te oznake prelaska, pa na primjer prvi menstrualni ciklus, jel, govori devojčici jednoj da ulazi u to, da ona zapravo postaje žena i da može ostati trudna. Pa onda dolazi taj život, jel, dok si ti mlada, dok ti telo opet ne kaže sada svi tvoji reproduktivni funkcije prestaju da radi, ti si sada u menopauzi, ti si zapravo da, sada... Da, se sve sutra uvela ruža. Da. I kao to je to, nema više, ti nemaš pravo ni na libido, ti nemaš pravo da voliš, ti nemaš pravo na taj način da izgledaš. I slažem se da je estetska, opšte kultura, nasilna vrlo i da je preplavila i muškarce i žene, ali nekako mi se čini da zapravo ženama je namotano da više od toga pate. Upravo jer to telo gubi više, jer je ono uvek vezano za tu reprodukciju. I da je žena puna snage, da ona ima bilo koju, pa čak imaginarnu kontrolu u društvu zato što može jel, da rađa i da ostane trudna. I onda kad to izgubi, faktički nema potrebe više da živi, nek pakuje kofere i odlazi na onaj svet. I opet se vraćam na ovu Darcy, kako bili prezime transkribola, mislim da je Stanki. Ali ona upravo kaže, ja ne mislim da je problem sa starenjem žena sa njima samima, nego sa filterima kulturološkim, medicinskim, estetskim, kroz koje prolazi to ostarelo žensko zapravo telo. I zato mi se čini da je ta mizoginija, odnosno patrijarhat, on je iznedrio. Mi danas tumačimo, to je ta kultura, to je ta tradicija, to je taj sociološki kontekst u kome se naše telo čita na određene načine. I mislim da mi još uvijek nismo, iako govorimo uopšte i o trans pokretu, ali da još nismo došli do toga da ta tela gledamo kao tela koja su različita, koja naravno ništa na svetu nije isto, dva jednojajčana blizanca, pa nisu ista, ali da mora da postoji taj jednak tretman starenje. I to mi se smislu čini da kao vidi je uspalila se, prošle je godine, šta ona glumi, šta ne se skine. Ne priliči tvojim godinama. Ne može šta, ali kakva si onda od onih termina koje nemamo, na primjer. Mislim, za muškarce koji su, na primjer, stariji muškarci, zaljubili su mlađe žene. Onda je Vincent Cassel najveći šmeker sveta. A onda, s druge strane, si ti MILF ili si kuguarka. I onda u tom smislu mi se čini da bih ja volela da smo ušli u jednake tretmane, ali da, nažalost, je žensko telo više diskriminisano. Kritikovana zbog svog izgleda na poslednjoj dodeli Grammy nagradama, Dona je izjavila da svet odbija da slavi žene starije od 45 godina i osjeća potrebu da ih kazni ako nastave da budu jake volje, vredni i avanturističkog duha. Znači, ageizam jeste suroviji prema ženama. Ali to je posledica viševekovnog patrijarhata, koji je sad dobio neke nove oblike, pogotovo u ovom digitalnom svetu. To se sve samo preselilo, sve što je bilo u ovom, kako se zove, analognom svetu. Sve je to sada i u digitalnom, te patrijarhat traje. Ti lanci jesu malo, ako nisu pokidani, onako jesu se previše upotrebljavali godinama. Ali taj je novi fenomen. Ovi sad kad ste rekli, očigledno sada, naravno, sa tim dobijanjem tih novih formi, naravno da nije ni muškarcima lako sada. I tu se očekuju neki standardi koji su takođe ranije bili drugačiji. I danas se svašta takođe nešto očekuje od muškaraca, taj novi sad standard. Jer patrijarhalna kultura, samo joj ime kaže, ni za koga nije dobra, osim samo za pater familijasa, tako da njoj ne može biti dobro ni muškarcima. I tu je sada novi nametnuti standard. Nisam znala za te komentare sad kad kažete da je to komentar, jer za Boga nemaš pravo da posle 50. 60. i 70. živiš i da vežbaš i da ulažeš u sebe. Te vežbaš zato što želiš da budeš zdrav. I zbog toga što je to deo priče o tvom odnosu prema starenju, već je upravo zbog ovih nametnutih standarda o telu o kome Minja sad govori. Da li može vežbanje da se oprosti i da se dozvoli, ako nije zbog toga da budeš zdrav, nego da imaš potrebu da se dopadaš nekome i u tim godinama? Naravno. Tako, pa naravno, moramo, i to je tabu. Stare ne interesuje, stariji ljudi nisu zainteresovani za seks, oni to i nemaju o tome, ne misle i nemaju pravo. Dakle, vam uopšte ideja da o tome sudite, i to je takođe ono apsolutno tabu tema. O tome stariji ne smeju čak ni da razgovaraju, ne da podele sa nekim.
pitajte nekoga da li uopšte sme ono u svojoj porodici, to je tek zabranjena tema. To se očekuje gotovo je završila si sa pričom o telu, jer to je najveća snaga, opet se vraćam, ipak žena, nema šta više da ponudiš, a ljudi, pa čekajte, tek kad imate 50 godina, zamislite koliko je, ako bude sreće, imate još 25-30, ako ćemo neki prosek za žene 78 godina, ono što je meni jako poražavajuće, i eto, hvala što ste to podelili, nije bitno koji je razlog, ali sa pričom o vežbama, mi ne pričamo o tom kulturi zdravlja. Muškarci imaju mnogo niži prosečan životni vek i očekivani životni vek 73 godine. Često i muškarca sramota da govore o svojim zdravstvenim problemima, naročito u našim selima je to negde tabu, ne smije ni da se požale nikom, jer je za Boga manje muškarac. Znate da nama ljudi umru od dijabetesa, ono krenulo je od gangrene, a krenulo je to neke tačkice, njega je sramota da nekom kaže ili ga je sramota da ispriča o nekom problemu. Izgubimo čoveka ni za šta, zato što nemamo taj odnos prema svom zdravlju i muškarci su u tome mnogo imaju više tih i zdravstvenih rizika i upravo zato i jeste ta mnogo niži životni vek. Ok, sada pričamo naravno i o stilovima života, naravno drugačiji je tu i hormonalni status, da ne ulazimo u sve, ali ta promocija zdravih stilova života i produžetka životnog veka, što jeste najveće civilizacijsko dostignuće, nešto o čemu treba da pričamo i da upravo pričamo o starenju kao jednom dobrom životnom dobu u kome svašta nešto treba iskoristiti, biti novi, zaista uživati u tim svojim godinima kao što svaku životnu dobu nosi svoje prednosti. Ali samo je kvaka dokle je ono kad to prelazi u ideologiju i prelazi u moranje da sam ja... Pod uslovom, ja upravo to hoću kažem, da nije moranje da uživaš, neko neće da imamo tu slobodu, ovo što je jednaki tretman, da ne moramo. Vi vežbate ako želite i osjećate se tako. Neko se ne osjeća, hoće da uživa, ne želi, ne treba mu ništa. Hoće da se povuče negde u svoj mir. Vas dve ste, evo, vi ste pozvaniji od mene, ali mnogi ljudi su svoja najbolja umetnička dela dali tek u 70, 80, 90 godina. Znači, samo hoću pričati, stvari u slobodi. Da vi tu svoju starost živite kako vi želite. Neko će da vežba, neko će da je provede sa pogledom unutar sebe, okrenut će ono oči ka sebi, bavit će se sobom, pisat će, pevat će, radit će ono što je propustio čitav život. Ana, koja te vrsta moranja najviše smeta zapravo u celoj ovoj priči? Sad, što si reagovala? Pa, mislim, ako se držimo ovo lepota i to, ili generalno svako moranje mi smeta. Sve što mora ne može. Što bi rekao moj psihijatar, ti minjaka bi morala ništa da ne moraš. Da, ja bi više volela da bude više histerije i da nema moranja. Ali u odnosu prema starosti i ovim temama o kojima govorimo, zadovoljstvo... Pa gledaj, ako pričamo o starosti i mojim bojaznima, to je to, jer je moja prva asocijacija jeste to. Znači, starost je jednako niska penzija, je jednako i ono što dobijem potrošit ću na lečenje i čekat ću operaciju kuka 7 godina i katarakte još 15 i tako dalje. To su nešto i sad ako je koncept penzije taj da ja sam radila ceo život da bih u penziji to nešto trošila na način... Da, na način na koji kao koncept je da ja sad tu putujem, da ovo, da ono, da gledaj. Taj koncept propada jer početna nam je ova tačka niska penzija. Dakle, od toga nema ništa. Eto. Dobro, a hajde da se sada pozabavimo ovim clickbaitovima. Sećam se tvog jednog posta... Konstrukta se sagla i uradila je ovo, mislim, podigla je povodac sa zemlje. Ali, Minja, za žene, osim što kada su uspešne poslovne žene, što se muškarcima nikada ne prepisuje, mora da se pomene da li je ta žena majka ili nije, a već sa 40 se u naslove ulaze sintagma uprkos godinama. Izgleda fenomenalno uprkos godinama. Nema ali, ima uprkos. Tako da, evo, Madonna kaže da je tekst sa naslovom Calm Down Grandma o njoj napisan kada je imala 35. I kaže, u redu je da se Mick Jagger zabavlja sa 25 godina mlađom ženom. To je potpuno cool, ali kada to uradim ja, dobijam jako vulgarne etikete. Pa, mislim, baš sam skoro pisala o tome i onda sam uzela neku paralelu.
Ja sam uzela Demi Moore, jel, koja se zabavljala sa Ashtonom Kutcherom, koja je 15 godina. Mlađe nje, onda Shakiru, pošto je to sad bilo u ovom jeku prevare i osvete hladne. S Pikeom, od njega je bila starija 10 godina. Onda sam uzela primjer Verice Račkočević, koja je 35 godina starija od svog partnera. I onda sam uzela svoj lični primjer, jer sam ja 9 godina starija od svog partnera. I onda kada se to meni dogodilo, ja sam zapravo otvorila čitavu tu Pandorinu kutiju, gde u šali je upravo to bilo, da sam ja kugorka, pilatina se lepi za prste i tako dalje. Onda se tu postavlja pitanje, odnosno moje pitanje je bilo kako ceo svet slavi, jel, upravo tog Vincenta Cassela, ma slavi i Hugh Hefnera, koji je zapravo nekako ono vizualno na ivici pedofilije, jer mi ne znamo nikad da li je u toj kući Playboy zečica, da li je tamo bila neka maloletna žena, i to se dovodi u pitanje. I koliko se to slavi, i onda kada dođe žena koja se drzne da se zaljubi mlađeg muškarca, ona odjednom postaje stara. Mislim, i kad nije stara, čim je on od nje... A i onda se zaljubi u stariju kartu. Pa mislim, sram ga bilo. Ne znam šta će mama da mu kaže. Ali i onda sam osetila koliko je to nekako perfidna, podmukla diskriminacija. Sećam se, moj roditelj, mene moj otac dobio u 51. godini, a mama je tada imala 38. I sećam se, moja mama sada ima 72 godine i nekako ja uopšte ne mogu da zamislim da ona uopšte po zakonu spada, jel, u stare ljude. Onda ona meni ceo život govorila da... U penzionere spada. Pa da, da, pa kao, ali do kad se prestaje biti mlad? Do 30, jel tako, po zakonu. Pa, mislim, ima zakon, isto te perfidne odrednice u koje kategorije spada. I znam da mi ona stalno govorila da niko, ništa na svetu i u patrijarhatu nije tako surovo prema ženi koja je stari i ženi koja je stara. I onda kada sam ja došla da svojim svojim, mislim, najizgled benignim, jer ja još uvek nisam, jel, prešla te propisana pravila dozvoljene ženske mladosti i starosti, ali odmah u odnosu na tog muškarca sam se ja izdefinisala u ovom slučaju. Znam da sam dobila neke šale da sam kuguarka, jel? I onda sam istraživala zašto je kuguarka, jel, jer životinja kuguarka zapravo napada i pod kandže stavlja mladom muže. Kada se posmatraju hollywoodske naslovnice, evo ja, muškarcima se dodaje senka na bore, pojačava se to, dok imamo to prepeglavanje ženskih lica i to je jedan od razloga i pobune glumice. Muškarcima se dodaje... Dodaje se senka da izgleda to još dublje i to sve. Se vidi taj trag života. Godinama sam to svedočio, uređivao te časopise, pa ono prosto to Johnny Deppu još malo više tu crno, pa to, pa recimo sećam se naslone Roberta Redforda na Esquire i to, dok, mislim, kod žena, evo, Charlize Theron se pobunila što ih već sa 42 daju im te jednodimenzionalne likove i teraju ih da glume starije žene i ostalo. E sad dolazimo od tog čuvenog pitanja botoksa, hijelurona i ostalo, koji ne bih da postavio nikakav banalan kontekst, ali evo, samo ću tebe pitati, zašto ženama toliko smeta kada uoče na drugoj ženi tu vrstu zahvata? One su posebne tada. Prednjače u kritici više nego muškarci. Pa, verovatno i obično su to one žene koje nisu još uvek odlučile ili nisu još otišle na neki... Šta tu smeta? Pa, kao... Nemogućnost da se to ima, nemanje hrabrost ili šta? Pa, ili možda što ta žena kad vidi ovu, koja ima nešto urađeno na svom licu, detektuje kao, aha, vidi nju, ona bi protiv vremena, ona bi da bude mlađa ili kako to izgleda. Ali opet je to ta površinska, estetska... Dobro, meni, ja bih rekla da... Ne mogu kažem da mi smeta, nego samo uvek mi pokrene to da li u toj osobi postoji strašna borba tog opiranja starenju. To je meni. Mislim, ako je to borba, ta grčevita borba opiranja starenju, onda je to loše i to je ono, ide sve u džep. A zato što je to kozmetičko farbanje suštinskih dubinskih problema. Znači, duhovno žena nije prihvatila. Nije, zato što je sa svih strana je nametnuto. Mislim da je to problematično, zašto je... Endless story, to se... Ali mislim da i pitanje je bilo zašto druga žena, jer žene jako burno reaguju kad vide drugu ženu. Sad ima tu malo i ove te nesolidarnosti unutar patrijarhata i to jedno malo suptilno podmetanje noge, a vidi nju i stalno mi komentarišemo te žene iz časopisa i stalno tražimo im manu. Ima raznih razloga, ali ja sam najbliža ovome što je Konstruktor rekao, da je to možda meni bude ono pomisao kada vidim nešto što mi je
baš mnogo neprirodno, jer vidiš da je... Da je nek, da, ali ne mora ne, li da bude ne, neprirodno? Može da bude vrlo suptilno. Ne, ali je sasvim u redu. Zašto da naturalno. Meni je uvek samo to da... Ok, zašto da ne? Svi imamo to pravo da... da svi imaju pravo da rade sa svojim jel, ali telom da i licom šta žele. Absolutno, autonomija tela, to niko ne spori. Svako ima pravo da uradi sa sobom šta želi. Strah da je ono, ali meni isto tako smeta. Recimo, imate neku uvek te vam kaže, ono kad dođu da slikaju, recimo, vaše, pa kažu, ispeglat ćemo vas to posle. Ja kažem, taman posle. Nemojte. Nema slučaju da ste ne... Ja sam meni dobila isto, toliko recepata standard... da skinem ovaj mladi. ne, ali zašto? Meni više sve da kaže, izvinite, imate vi pravo, zašto da ne? Ali nemojte vi sad meni kao da su bore neka sramota i da tu, zašto me peglate, sasvim je okej. Okay. Kao što je sasvim okej okay da neko kaže, ja prosto ne želim to da prihvatim. Evo jedan primjer. Moja prijateljica, ne moram da imenujem, ona je glumica i sad ide na neke određene tretmane i nju je doktorka zapravo objasnila, na primjer, zove bore na čelu, da ona to pod hitno mora da popuni, jer su one toliko erozivno duboke da za nekoliko godina neće moći sa njima ništa da uradi. Mislim da je to zapravo odgovor. Ma bitno je da se zna da bore nisu sramote, pa, to sasvim kada nije svako da izabere. Osoba nema kapacitete da se odupre i kada se toliko boji. Šta, je li to zapravo, kako je ohrabriti i da li je taj odnos prema stanju zapravo podložnost savremenim estetskim imperativima, možda nedostatak obrazovanja, možda neka unutrašnja praznina? To je pitanje sistemske podrške. Tu dolazi pitanje sistema, jer nemamo svi kapaciteta da se nosimo, prepoznajemo sveštvima i tako dalje. Tu je ono gde bih ja voljela da postoji sad nešto gde se radi na opštoj atmosferi, edukaciji, podizanju ono... Škola. Znaj, ako škola ima... Da, radi, jel tako, još školama. Ima i ole nekog autoriteta. Da sumnjaš u to da ima? Pa mislim da ima još. Da ima još malo poverenja. Iako je taj sistem i glomazan i da. Ali ima deca, mislim da mogu nešto da tu ipak prime. Da je to način. Pogotovo u osnovnoj školi. Ja nekako glasam za ulogu učiteljice, učitelja. Koje bi bile još korisne strategije, recite mi? Pa da, upravo to. Da to pitanje postavimo, da ne bude samo, nije sada baš najbitnije ono gradivo, ne tvrdim, naravno, znanje je jako važno, ali ne igra danas obrazovanje tu vrstu uloge, ali vidite šta se sve menja i koliko morate decu da naučite da uče i kako da prate sve ono što će im sutra trebati u životu da bi radili poslove. Vidite koliko će puta oni danas promeniti one poslove. Nema više onog vremena iz perioda naših roditelja, pa i baka i deka, jel? Nego da ih učimo da razgovaraju, da razmišljaju, da pokreću sve ove teme, pa i odnos prema starosti, prema svom telu, pripremi za starenje, odnos prema novcu, da se mnogo otvorenije razgovara o onim predmetima što smo mi nekada, to su bili časovi razrednog starešine, pa danas imamo građansko vaspitanje, časovi, pa mi smo imali predmet domaćinstvo, naravno to ne treba sada da bude, ne mora, zašto da ne? Mislim, ne znam da li ima kao izvodnje. Gledamo u školu seksualno obrazovanje, da li raspravljamo ili rod ili... Treba da... Ne, pa bojim se da... To mi je bilo najveće. To je za mene bilo ono, rekao, čekajte ljudi, zar će ovi da pričaju o biologiji je dokazala odavno, mislim, nećemo valjda, pa mi smo učili iz biologije da postoje variacije. Mislim, hoćete da kažem, nauka je vrlo, nije univerzalna. Ali ima deca, ipak mogu, i vidite vi u odnosu, ja imam školsku decu, znam da imamo to iskustvo. Škola može da odigra tu ulogu ako je osnažimo, ako budemo svi imali poverenja u te nastavnike, učitelje, ako mi roditelji, stvarno bismo mogli, kažu, ne, mnogo vole da se mešaju, da ostavite malo ljude, neka oni rade svoj posao kako treba. Oni imaju tu svoju unutrašnju snagu, mnogi većina, zaista sve nastavnike i nastavnice, učitelje koje poznajem, to su sve ljudi koji vole svoj posao, ima izuzetaka, ali u svakom zanimanju, i kod vaših kolega, ali tako, imate novinara koji sa, jel vi se za ovu emisiju spremate, imate neko ko će ući i površno pitati, neće pogledati čak ni podatak osnovni. Svi smo mi različiti i mislim da je takvih ljudi ipak manje i da u prosveti ima izuzetnih ljudi koji veruju, koji žele, koji unose inovacije, prate sa decom. Pošto ulazimo u zadnjih 5 minuta, vi i verujete samo da ili ne da možemo da zaštitimo prosvet od upliva ideologije i politike, upravo kada govorimo o nezavisnosti udžbenika. Svedočili smo i vi kao poverenica za ravnopravnost. Znate šta se dešavalo prošle jeseni. Kako da ne, intervenisala sam i bunila sam se protiv ideologije. Pripremaju se možda udari na neke nove udžbenike, tako da
Verujete da možemo, to nismo uspeli sa biologijom, ona je jesna cenzurisana. Možemo ako ali, i mi budemo glasni, ne sada da se ako ona... Ako mi budemo glasni, tako dobro. Je. Hajde da pogledamo na samom kraju iz obrnutog ugla šta stari misle o mladima. Dakle, ako su stari izlapili Metuzalem ili gerijatrija, mladi su viđeni kao balavci, lenji, izrazito sebični, nevaspitani i bez poštovanja. Uverenja jednih podstiču uverenja drugih. Hajde da vidimo kako smanjiti te otpore. Izvolite. Pa, mislim, ja se slažem i nekako mi se ovo nadovezuje na pitanje obrazovanja. Ja generalno, zaista za sada, iz onoga što vidim i da živim, ne verujem u sistemsko obrazovanje. Ono što je meni, kao bila sam i taj đak, jel, nešto u životu dalo, to je bilo alternativno obrazovanje sa kojim sistemsko podhitno mora da počne da komunicira i da zapravo iz različitih alternativnih naučnih disciplina uvodi i dovodi i sluša ljude koji zapravo znaju određene teme i da se taj ideološki, sistemski, državnički, patronalni, jel, patrijarhalni model potpuno otkloni. Da nauče mnogo više iz alternativnih. Ali ja mislim da je, jel, pored škole bitna je i porodica, a obrazovanje nije samo ono kad uđemo u klupu pa nam neko da mi reprodukujemo, mislim, gradivo. To se radi ceo fakultet, ljudi samo reprodukuju ono što im je zadato. Mislim da je važno kritički se promišlja. Mislim da je važno da se na ovaj način razgovara, da uvek budu i suprotstavljene, kad kažem suprotstavljene u ovom kognitivnom dijalog, debata, a zapravo ako ćemo da govorimo o jangizmu, jel tako, i ageizmu, mislim da bi trebalo da zapravo, ja bih stavila odgovornost na nas, mlade, jer mi nismo nikad bili tamo, i ne možemo sada da dođemo ovde kao opet mladi da kažemo ovako je biti star ili ne, nego da svi jedni prema drugima imamo potpuno poštovanje i da ono što ne razumemo, a upravo je to problem s mladima, mislim da je to strah od smrti, jer mi o smrti, mislim da je to neki onaj urođeni strah, jel? Rodili smo se da bi nekako na kraju otišli na neki drugi, onaj drugi svet i da upravo ta je starost kao neka bolest koja ne boli, jel? Od koje se momentalno umire i da je to su za mene kategorije razumevanja. Onog van sistema, van škole, van knjige koja je došla iz jedne ideološke perspektive, nego jedno široko polje promišljenja i uz to ide razumevanje, na kraju voljenje i poštovanje. Ana, kako je biti mlad čovjek u Srbiji? To je zapažanje, tvoj stav. Da, pa mislim da je teško i u Srbiji i u svetu. Samo bi se nadovezala, dakle, ja verujem da je kroz obrazovanje, da je obrazovanje dobar način, ja ne vidim drugi, da je sistemsko obrazovanje dobar način za postizanje neke atmosfere u kojoj se svi osjećamo bolje. A pitanje stanja zaista faktičkog uopšte svetskog sistema obrazovanja je drugo pitanje. Kako je danas biti mlad? Pa ne znam, ja više nisam u toj kategoriji, ali ono što sam već i rekla, gledajući svoju decu koji su sad tinejdžeri, ja zaista mislim da njima nije lako. Zašto? I nije im lako ako smo mi roditelji ti koji treba nekako da ih prevedemo u taj svet, nije im lako zato što mi roditelji imamo jedno kašljenje u razumevanju ovog sveta i svih promjena koje su se desile. Nama je teško da to sve razumemo, negde su oni mnogo ispred nas. Ja sam u prošloj emisiji postavio pitanje da li biti dobar roditelj u ovo vreme znači razumeti potpuno novi kontekst. Mislim da da. I da ako već pričamo o ageizmu, ti si pomenula termin koji ja ni ne znam, jangizam, jel? Diskriminacija postoji ozbiljna, ako se to, ne znam da li sam u pravu, ali u tretiranju dece od strane roditelja gde roditelji ne daju toj deci poverenje i rade sve umjesto njih i organizuju im život u totalu. I to je jedna ozbiljna diskriminacija jer ti ne pružaš poverenje. Detetu da ono... Bez poželja poverenja ništa nije moguće. To je ozbiljna diskriminacija koja ne znam da li je otvorena kao tema. Ali to je ciklus života. Kada se rodiš, boš dete, na kraju kad ostariš si kao dete. I upravo mi je negde tam i odnos... Bez poverenja se zapravo ne može ništa uraditi među ljudskim odnosima bilo koje vrste. Ja volim da kažem ono što je danas Ana je nešto htela. Dobro, pitanje poverenja mislim da je ključno danas uopšte, jer poverenje ne postoji, uopšte ne postoji ni u institucije, u sistem i dakle sve je došlo u pitanje i zemlja je ravna ploča. Ravna ploča, bukvalno. Ali kada hoće da se zaposli mlad čovek na tržištu rada, oni mu traže iskustvo
a niko nije imao priliku nigde da ga sretne. Pa gde će za Boga da ga stekne, naravno. Da, dobro, u tom smislu moram da priznam da je... Govorili smo o starima na tržištu rada, sad mladima je možda i isto tako teško. Jeste, i njima je teško zato što se obično traži iskustvo, ali ipak su se tu negde vremena promenilo. Danas upravo te neke veštine koje se traže na tržištu rada, mladi nekako imaju jer su rasli sa tim i imaju te neke nove kapacitete koje, ja sam saglasna sa konstruktom, da mi kasnimo. I ima ipak tih dobrih programa. U vreme kada sam se ja prvi put zapošljavala, nije bilo ovih programa koje danas su kreirani, recimo Moja prva plata, Prva šansa, u koje je to ipak dobro napredovalo, da pohvalimo. To je nešto što je dobro u sistemu da država daje tih nekih prvih 9 meseci ili godinu dana, da neko stekne iskustva i onda kad čovjek dobije mlad priliku, žena, devojka ili mladić, i zahvaljujući tome što država daje tu beneficiju i onda mu se ti ljudi svide, nije bitno da li je momak ili devojka, mnogo njih se zaposli posle tih 9 meseci ili godinu dana jer mu trebaju ljudi. Nego zbog tog nepoverenja i one predrasude u glavi mladi, šta će im bolje da uzmem nekog ko zna da radi, vi ne dobijete šansu. Tako da mislim da je jako bitno mladima dati šansu i da im se veruje, da se deci veruje i da se ona prate. I ako mi dozvolite, bih voljela to što ste rekli, ta pozitivna iskustva. Kako menjati tu sliku o mladima? To je opet generalizacija. Nisu ni oni homogena grupa. Ima lenjih među mladima, ali i među nama, i među našom generacijom, i neko ko je radoholik. Mi svake godine organizujemo svakog 1. oktobra obeležavanje, mislim, manifestaciju Most međugeneracijske solidarnosti, Most razumevanja. I tu je takmičenje dece iz osnovnih škola za najbolji esej, najbolju fotografiju i najbolji likovni rad. Stižu stotine radova. Oni su oduševljeni time zato što ta tema im se toliko sviđa. Svi smo mi bili iznenađeni do koje meri ih ova tema interesuje, na koji način opisuju, kako doživljavaju starost. Evo, ovo je jedna devojčica iz 5. razreda. Ovo je naslovna strana tog našeg izveštaja. Ja imam, naravno, unutra brdo fotografiju i objavili smo knjigu tih eseja. Mnogo radova je stiglo na temu nasilja nad starijima. Kada dete 5., 6., 7. razred to napiše, oni to mora da su negde videli i kritikuju, osjećaju. Vi, naravno, tu temu crpite iz realnog života. Vrlo dobro razumeju starije. Kažu da nekada imaju svoje bekstvo i mladi su usamljeni. Kažu da pronađu sebe tamo, da ih najbolje razumeju starije. Tata i mama nemaju dovoljno vremena, mnogo rade, okolina ih ne razume, ali mnogo radova stiže na temu, ali zato odem ja kod dede, onda ja to njemu ispričam ili odem ja kod bake. Ona ti sve razume, ima super savete. Dakle, i to je predrasuda kako se ne razumeju. Most razumevanje je dobar, da. Dobar je izraz. Kako se ne razume i onda smo organizovali tako poneti tim malim uspehom, jel, sreću čine te male stvari. Mi smo organizovali onda brdo akcija, radionica, gde su oni jedni učili ono što stariji bolje znaju o toj generaciji, oni njih učili te digitalne veštine, pa su tamo usavršavali, pa smo čak imali konkurse za najbolje filmiće, oni su to snimali, kako su radili, pogotovo za vreme COVID-a. Kako izmenjivali recepte i učili jedne i druge, tako da opet se vraćam, ako ima volje, i ovo su alternativni načini rada, možemo u naš sistem obrazovanja, ipak ako postoji volja, ja verujem da postoji, da ipak promenimo našu opštu kulturu. Moguće je smanjiti otpore jednih prema drugima. Ja vam se mnogo zahvaljujem na ovom razgovoru. Voleo bih da je nekoga podstakao na razmišljanje. Što se vas tiče, jednog dana ćete sasvim sigurno hodati u cipelama starih ljudi. Dok se to ne bude dogodilo, probajte da se zamislite u njima. Možda ćete onda reči koje koristite zameniti nekim lepšim ili možda samo pristojnim. Gledali ste Tabu.